Što se tiče današnjeg rebalansa, rekao sam vam prošle godine, ili kada smo usvajali, da, prošle godine, da ćemo se truditi da u toku godine nekoliko puta, ako treba, podlačimo liniju i da koristimo praksu, slobodno mogu da kažem, svih velikih ozbiljnih svetskih kompanija u kojima se podlači linija u svakom kvartalu, da se vidi kako ide realizacija određenih stvari, gde su neki propusti, gde su rupe, gde se koriste, se prebacuju sredstva sa jedne na drugu poziciju. Zašto? Zato što mislim da je suština da sav novac koji smo ove godine predodredili, da on završi na ovaj ili onaj način negde, slobodno mogu da kažem, metaforički u rukama građana Beograda kroz razne stvari koje sprovodimo, a ne da se desi da na kraju godine dođemo u poziciju da je neki novac ostao neiskorišćen, a bio je planiran. Da li nekad postoje objektivne okolnosti? Često postoje. I uopšte ne mislim da je refleksija velikog znanja i umeća kada isplanirate budžet u decembru, pa se onda njega držite do kraja. Ja mislim da je to baš obrnuto. Jer u današnje vreme, u odnosu na mnoge stvari koje današnje vreme i brzina života nosi i stvari se menjaju na dnevnom, a da ne kažem nedeljnom mesečnom nivou, izuzetno je glupo ono što ste smislili u novembru, da po svaku cenu se toga držite do decembra, bez obzira na okolnosti i na stvari s kojima se suočavate u toku godine. Negde sa svojim greškama, negde sa nekim drugim okolnostima i tako dalje. Mislim da ne postoji ni jedna ozbiljna organizacija, da ne kažem preduzeće, firma, a na kraju krajeva i državna institucija, koja može godinu dana unapred da tako precizno sve isprogramira i da se toga drži. To je glupo. Ja mislim da je to glupo. I da to uopšte ne pokazuje koliko je neko sposoban, nego baš obrnuto koliko je nesposoban, jer uzme napravi neki program, drži se toga i baš ga briga, nema realizacije, on kaže nismo uspeli da realizujemo, idemo dalje. Dokle ja budem vodio grad Beograd, mi ćemo da radimo presek budžeta nekoliko puta godišnji, ako treba, rebalansirat ćemo ga onoliko puta koliko je to neophodno. Zato sad radimo ovaj rebalans i radit ćemo verovatno još jedan u septembru, verovatno, vidjet ćemo ko bude bilo potrebno. Najvažnija stvar ovog rebalansa su praktično dve pozicije za koje odvojimo novac. Odluka za to nema potrebe da je donosimo ovde, odluku ćemo doneti na veću, a to su dve pozicije gde ćemo odvojiti novac. Prvo za besplatan engleski jezik, znači nadovezujemo se na sve ove socijalne programe koje smo, sećate se, sam nazvao taj budžet brige o ljudima, pa smo krenuli sa vaučerima za novu godinu, pa smo najavili vrtiće i udžbenike koje će doći u septembru, pa evo zaživeli su besplatni bazeni, pa smo među vremenu duplo smanjili kartu u javnom prevozu i došli do toga da prvi put od kada postoji javni prevoz, srednjoškolci imaju besplatan prevoz, pa evo dolazimo do dve nove odluke, a to je sada ova takođe o besplatnom engleskom jeziku za predškolce.